Ala duva. Se ti naspavao? Iskreno nisam ni spavao. Što? Šta ti misliš? I ja bi. Kako si? Pa, iskreno ti kažem, umorno, iscrpljeno, tužno, srećno, nekako pomešano osjećanje, ali nije loše sve u svemu. Sve će to da legne. Kaže mi samo, pošto to kod nas nije neka praksa i nemamo mnogo pobednika koji od 4 turnira koji su igrali na 2 turnira uđe na finalni sto, kamoli budu runner-upovi. Kakav je osjećaj kad te toliko ljudi bodri navija? Pa, iskreno ti kažem, nisam se sreo sa takvom situacijom do sada. Prija mi i jako mi je drago zbog toga i jedan razlog više da igram turnire i u budućnosti. A kad smo već kod tih turnira, da sam ih odigrao više, možda bi mi lakše nekako i palo sve ovo, ali borit ću se nekako s ovim, kako znam i umem. Ja se plašim kako si krenuo ćeš postaneš opaka zverka. Pa ne znam, sve zavisi od tog rivera. Ako nastavlja ovakav river da izlazi, možda si predomisli, možda i odustanem. Na, ne dolazi obzir, mi ti nećemo dati. Možda izmisle neki novi poker da si igrao do turna, recimo. To je bilo dobro. Kad bi moglo na flopu da se završi sve, to je bilo savršeno. Da. Dotle sam ne pobedio. Ili pre flopa, ono, ko je mudri, ko je jači mentalno, pa to je to. Pa ne, onda bi me pojeli blindovi, ja se samo bacam. Misliš, a? Da. Ne bi imao šanse. Znaš šta, ajde idemo kući nazad u Beograd pa ćemo smisliti. Ajde se odmorimo, ja se naspavamo pa ćemo da vidimo šta ćemo. Tako je. Ćao, Poker Srbijo. Ćao.